I ćao ljudi, kao što vidite, mi danas igramo pool live tour. Sad ćemo mi da vratimo na početak od 10. Aha, a sad ćemo mi da igramo s nekim početnikom da ga razbijemo. Ja sam četvrti. Protiv Nur, ipak on je početnik. Upravo ste uložili 10, a sad igramo 20. A ćemo sljedeću partiju, ne znam, ovo je prva epizoda. Ajde sad što? A bravo, će niko niko probao. Što neće? I sad mi treba da čeka. I ljudi, mi se ponovo vraćamo. Šta? Diskonektovani. A. Diskonektovani sam i daj to bre. Maj vid. Foje. Kahahaha. Ovo je pobjeda super. Ok, sad ćemo vidjeti izađemo. Sad. Close. Igraj za 10. Ok, uloži ja 10 pa bi vrat. Joj, tako ja je dobijem. Prvi početnik. E, ja sam rekao da će mi igra početnik i da ćemo ga razvalit. Sad ćemo ga da razvalim, znači veset nema. Mislim, nisam ja neki pro, ali mislim, a ne on. Vidite. Vidite mene. Evo ga, počinjemo. Sad je ono potez. I ubačio mrča što? Ne, još, dobro. Sad sam ja. I ništa ubačio mrča. Aha, ja sad treba, čekaj. Ipak ovaj nije mrča, ovaj je ipak neki dobri. Jaki prvak. Išće, ja sam se ovaj vjestila. Ozgur! E, vidite tu broj. Ok, čekaj, evo ga. Sad sam ja. Ili diskonektovan, ako bude diskonektovan, bit će ekstra. Ako bude diskonektovan, bit će ekstra, brat. Da, taj slušalice koje mi daju uvijek sreću. Samo da ih malo... Dvije, evo ga. Aha. Vidimo. E, sad sam ja. Šta je? Vi mislite da ja ne umijem da igram u igricu? Šalim se. Uaaaaah! 3-3. 4 kugle. ČEKAJTE! Evo sad ću, evo, tamo me smaraju. Sad ću. Samo da odvedi. Viđe u budalu. Hoće protiv mene da igra. Protiv mene. Protiv mene bi da... Evo, a ako sad da, znači dajem mu... Diskonektovat ću se. Hoćete li? Ako ovo pogodi. Ujebo te. Za koliko sam se diskonektova. Dobro, to je ubrao. A nije to tako. Svaži šta? Tako super, to ću ti. Neće mi to. A ne! Kako se naoblačilo ovo oko mene kući kuku. Sad ću ja to. Sad ću, vidite. Nešto mi se učitava. Dobra, ajde ti. Igraj. Ajde, si diskonektovan. Ja ovo igram na laptop, zato što mogu vidjeti, ovo sve pokreće, ne igram na laptop.
Sam pokrećem ja laptop. Što je ovaj budali? A bravo, njemu ističe vrijeme. Čekaj, ajde igra više. Brr, i neće po ga trefi, neće. Ne može on po trefi. A ne može, nije on pro. Nije on pro za ovu igricu. Ali vidim u profilu, brat. Ne! Kako sam joj namjestio, kuku, ako ovo vidim, kuku, kakva budala. Kakva budala. Definitivno. E da bude interesant, nije tuće. Kako ulazi lopta. Taf. Dobre. Pazi, ne! A, dobro je. Danas igramo u jednu partiju. Predaj! Idemo! Aj, jebe ti ga. Predao! Predao se i naša pobjeda. Ljudi, to je bilo to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!